Meni nije promet. Idemo dva nožu vratiti. Meni to je najmanji promet. Koji je rezultat? Hoćeš, sad ću da me rezultat. Hoćemo uživo. Kad iskopćemo ovaj ruter i to... Hoćemo uživo, ljudi. Sad ću da me ruter. Nije promet na to. Idemo, Miloša. Prvo ću zakonjem Draška, pa Miloša, pa Đovan se... Meni nema šta ko da kupuje, da vratiš moje odmah. Meni nema ko šta da kupuje. Ovo za Miloša, ne Žohara, nije on Žohara. On je Miloš. Čuo si me, Pederčino? To što... Ovdje spavati nećeš. Dobro, brine, deri se, brate, se probaj tu mikrofon. Moje da vratiš odmah. Ma, gdje ću ti vratiti, vrati, kada ga je to potopio u kanalizaciju. Brate, neko je stvari sve da pobaca sada. Pa, pobacajmo jemen u usta. Maske, brat moj. Gdje si maske moj, Vasiću? Samo tapkajte za Draška. Moje stvari sve da pobaca napor, sad ću vidjeti. Ma, tapkajte za Draška i za Miloša, za mene ne treba tapkajte. Bog. Mene bolu. Meni treba ljubav, a ne keš. Neću cigaru, mati. Miloš je prebacio. Pa šta sam prebacio? E ja diram tvoje stvari, bre. Pička ti ima jedna, bre. Ovo, bre, deli se, bre. Sad ću sve staviti i pobacam, bre. Sad ću da vidim šta ću da bude. Ljubav, a ne keš. Ja tvoje stvari ne diram. Znači, zašto diraš moje stvari? Na nulu. Jebi ga. Da bi slušao Miru. Sad ću da spavaš kod Mire. Zove Miru. Ovdje neću spavati, garantor. A sad ću sve staviti i pobacam napad. Zato što si govno od čoveka. Jel ja dira tvoje stvari, bre? Govnetina jedna, bre. Nemo poruke, brate. Pretjena. Da ga vežem, a s čim? Nemam čim. Dobit će ovoliki. A dobit ćeš ti sad. Ja ne volim. Još malo ću da te pustim ovaj. Ja ne volim, brate, da se vežem. Pa ćeš da vidiš šta ću tu uraditi. Sebe da vežem, a ne druge, brate. Nemo takve prvke mi šaljiš, brate. Ako treba da ih zakonjem, nije problem, ali nemoj da ih vežem, brate. Imaće veze. Imaće dva jako velike veze će da ima. Na Lešću. Imaće jako lepe veze. Na Lešću. Brate, tu smo. Ja njegove stvari nisam dirao. Ajde, Bog. Ajde, dajmo malo aplauza. Dajmo. Dajmo, brate, Bog. Ti si Bog na nebu. Ti si na zemlji. Dajmo, brate. Dajmo, eto. Legenda i moj drug. Ma, dobre, brate. Ti nemaš pojem u kogu ložiš pare. A nema veze. Neki, dajmo. Ko? Pa on se sad ulizuje u dupe svom kumu. Eto viš. Ja tvoje stvari nisam dirao, alo. Ja se ne ulizujem mom kumu, mene bolje za tebi. Draško, ja tvoje stvari nisam dirao. Jeli, hoćeš prvo zakonjem tebe ili njega? Moje stvari da diraš. Jeli, hoćeš prvo zakonjem tebe ili njega? Pa pitam, brate. Hoćeš prvo i zakonjem tebi ili njega? Ko si ti, hombre? Alo, hoćeš prvo... Nemo da bijem i tebi i njega, brate. Alo, hoćeš prvo zakonjem tebi ili njega? Sa mozgom. Jeli, hoćeš prvo tebe ili zakonjem ili njega? Rekao sam ti što sam... Hoćeš prvo tebe zakonjem pa njega... E, ajde me, puši kurde, i ti i hombre. Da ne bude da sam ja za tebe i za njega. Ma ti si, bre, Bog. Ja sam za sebe, nisam ja Bog. Ja sam, brate, na zemlji, brate. Ali ide Bog, naravno. Ma dobro, nek ide, brate. Nek ide, ba to. Slušaj. Pa, Bog je uvijek na moje strani. Ma ja dobro, vjernik, brate. Vjernik, ti si ateista. Ujeba. Sad večeraće spavaš kod njega. Večeraće spavaš kod njega ili kod Mire. Mire, tri razlike samo, a? Idemo Bog, brate! Uje, pa ti ne veriš u Boga? Verujem u Boga! Pa veriš i sad u Boga. Pa verujem, uvijek sam verujem u Boga. Ma nisi, brate, nemoj da laži. I u... Nikad u klipu nisi pozdravio. Ako nisam, brate. Ja sam prvi. Ja se čujem sa njim privatno mentolo, jel? Zviš poruke.
Bude ti meni vrati moje što si uzo. Ne znam, bacio sam na septičku jamu. Bacio ću ja tebe. Bacio ja tebe večeras u septičku jamu. Ako hoćeš, nije problem, brate. Proći njemu. Ispovi pekar u septičku jamu. E, ispaćeš i ti meni. Ispaćeš i ti meni. I ti ćeš meni večeras da ispadneš. Majke mi, jeste. I on će meni večeras da ispadne u septičku jamu. Majke mi, on će meni... Ispovi, majke mi moje! I on će meni večeras da ispadne u septičku jamu. Dobro, čujem te, brate, nisam glup. Majke mi, evo, nadu da sahranim. Ako mi večeras ne možeš ispustiti. Ja sam ga vezao kao lopce, ali mi... Evo, vidjet ćeš, i ti ćeš meni večeras da ispadneš u septičku jamu. Brate, da imam mačetu, brate. I ti ćeš meni večeras da ispadneš u septičku jamu. I ti ćeš meni večeras da ispadneš u septičku jamu. A ovo dvojica će umjeti. I ti ćeš meni da ispadneš. A prvo dvojica će umjeti Miloša, moj kuma. I ovoga drugog. A putana konac bio one konopac i pukle. I Draška kuma. E, tako ćeš ti meni da ispadneš iz drugog. Ode dole, prvo mesto, ode u gore. Da, sad ćeš i ti da odeš. A ne, ja mogu dugan, čekaj, vrati. Biće mnogo žestoko. Ne smijem. Zabrani su mi. Ne smijem se koristiti ni noževi, ni pištolji, ni ništa. Znači, samo, brate, ono. Mogu se upljačiti te zakoljim, ali ono, brate, moram da ga otvorim. Lako noć pa skez, brate moj. Ajde, brate. Hvala ti puno. Hvala, brate. I ti si moja bratija. Naravno, brate. E, vidiš kako lepo ljudi se, kamen je bratio. Okay, kamen, idi tamo u hodik. Hoćeš da, brate, idemo u WC, ima. Ali ti meni da imam ja u hodnik, brate, alo. Ja budeš imao s ove strane. Neću ti na s ove strane. Strane. Nemoš ti meni, pa spavaj, brate. Ne mogu. Ne, pa, brate, smesti se, ima. Ne mogu. Pa, ne mogu, pa, brate, to je... Skloni se s ove strane. Neću ti skloni s ove strane. Aj, nemoj ti da me zelo, sad ću iskućen internet. Iskući. Aj, hoću spavati. Pa spavaj, brate, ti brani neko. Ovo nek razmisli šta će za internet. Brate, ti mene da premeštiš, brate. I za pehaš. Hoćeš da me skloniš. Moje da se kradu, da se zbiraju. Dobro, brate, ko krade, brate, samo ti čovjek... To nije dobro. A samo ti čovjek ubacio stvar u kanalizaciju. Samo ću ja njega sad ubacio. Ja ću im završi lajk. Dobro. Biću... Ispao mi je slučajno. U jam, on. Da. Ja ću ga gurnem. Nemaš ti šta da gubaciš, ja ću tako ubaciti. Ja ću ti pomoći. Na glavu ću vam ubaciti. Ne treba me se odružiti, brate, častit ću. Neka, ja ću to sam da uradim. Ja, inako sam, brate, to ću sam da uradim. Mnogo stari radio, loše. Tako da, ne mogu se kajem, brate. Sam mogu, ono, da znam da mi Boga da mi oprosti. Sad što si se obrio, a sutra ću se obrijem na glatko, tako da ono, jebi ga, nemoj ljudi da mi zamiju. O, gde si Bog? Gde bi brat, 0-0-4, zaprte Boga. Što odireš neći mamu, brate, kako ti nije sramota, brate? Kaži mu, boši kurac, čao, majmari. Mislim, izvinjam se što se tako izražavam, brate.